Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o trenutnoj situaciji na Kosovu, a u vezi sa ukidanjem dinara u platnom prometu. Najnovija vest je da je ta odluka odložena do dalje, pa ćemo naravno pratiti dalje ove situacije šta se dešava. Razgovarat ćemo o tome da li je na pomolu novi pogrom Srba kada je reč o Kosovu. Pričat ćemo malo i o tome da li je najavljeno iskopavanje litijuma štetno i koliko je štetno za Srbiju i da li je to Srbiji u ovom trenutku potrebno. Ali ćemo pomenuti i jedan narod koji živi na jugu Srbije koji je zaboravljen i malo ćemo da raščistimo i te nedoumice. Moj gost večeras, Ibro Ibrahimović iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina. Drago mi je što sam ponovo kod tebe. Dakle, evo, prošlo je jedan duži period, ali se uvek rado vratim i odazovem tebi, jer ovakve emisije zaista, ako već težimo otvorenim društvima, u ovim emisijama možemo reći zaista ono što mislimo na različite načine, pa čak i da se ne slažemo. Važno je što otvoraš teške teme i važno je što dopuštaš da ti gost govori ono što zaista misli. Pa ne bi bilo zanimljivo da svi mislimo isto i mislim da je zdravo da mislimo različito. Hvala na lepim rečima. Evo, ja da znam da ste vi ovako vrlo emotivno vezani za Kosovo, objasnit ću u toku emisije i zašto. Pa evo da kažemo sad u vezi sa ovim ukidanjem dinara u platnom prometu, to jeste ovako jedan šok za sve Srbe. Prethodilo je tome tako i priznavanje tablica Republike Kosovo. Njima je od 4. januara tako i dozvoljen ulazak u Srbiju. Sve to negde još više otežalo i onako tešku situaciju. I da li je prosto to neki tihi progon, da ne kažem pogrom, možda jeste jaka reč, ali zapravo liči sve na Hrvatsku i na tu priču iz 95. Kosovo jeste naš najveći emotivni, državni i svaki drugi problem. Zaista, kad pričamo o Kosovo i Metohiji, posebno ja, jer sam poreklo sa Kosovo i Metohiji, zaista teško možemo racionalno pričati, iako je to vrlo važno da u trenucima kada sve ovo dešava, malo negde se ugledamo na neke baltičke zemlje i problemu koju imamo na Kosovo i Metohiji, pristupimo racionalno, ne emotivno. Kurti svakako sprovodi politiku čiji je osnov protirivanje Srba sa Kosova i Metohije i to je nešto na što moramo biti spremni, dakle moramo biti mudri, ne smemo da mu dozvolimo da nas isprovocira i da sa njim uđemo u rat, zato što rat sa njim nije rat sa Kurtijem, nije rat sa kosovskim Albancima, to je rat sa NATO-om. Taj rat zaista u ovom trenutku ne možemo dobiti ako znamo geografski gde se nalazimo i da smo okruženi NATO zemljama, dakle Euroatlantisti su nas potpuno izolovali NATO bazama, u zemljama u okruženju, na Kosovu koje je okupirano imamo jedan bontil. Moramo voditi jednu mudru, miroljubivu politiku, zato što bez mira, verite mi, nema ni stabilnosti, ali nema ni razvoja. A mir jeste najvažniji i ako hoćemo da vidimo negde ovde, nedaleko od nas, u jugoističnoj Evropi, besni jedan izuzetno težak bratubilački rat. Na drugoj strani, u Palestini vidimo na koji način Izrael vrši jedan zaista genocid u današnjem vremenu. I onda značenje mira ima negde i veće značenje za nas, zato što negde mi mislimo da je mir da se podrazumeva i da je mir nešto što je večno. Dakle, evo, imamo prilike da u današnjem vremenu doživimo nešto što smo mislili da nikad nećemo doživjeti. Posle Auschwitza svi smo rekli da to nikad ne smemo da dozvolimo da se desi. Evo, dešava se u Palestini. Kolektivni zapad naravno ćuti. Arapske zemlje, osim naroda, ćute. Dakle, to je nešto što može da se desi i nama. Dakle, neko može da dobije ideju da nas uzbije na sličan način. I iz tog razloga i kad pričamo o tome, zaista neprestano ponavljam mudrost kao nešto treba da nas vodi u gradnji neke nove priče, odbrane života Srba na Kosovu i Metohiji. A možda još nešto takođe je važno, to jeste verska i kulturna baština koju nekako zaboravljamo. A u albanskoj politici Kosovo i Metohiji falsifikovanje istorije jeste u ovom trenutku nešto što se dešava na Kosovo i Metohiji. Ne samo kad je istorija pravoslavnih Srba na Kosovo i Metohiji, već i ostalog nealbanskog življa i Srba muslimanske veroispovesti. Zapad je pozvao Kurtija da preispita ovu odluku u vezi sa ukidanjem dinara. Sad, da li postoji mogućnost, po vašem mišljenju, da se ipak nešto promeni u narednim danima?
Dakle, koliko je posljednje informacije koje jesu, Kurti je odložio primjenu ukidanja dinarskog platnog prometa, što negde ovaj problem samo ne rešava, nego ga odlaže na jedan vremenski period. U tom kontekstu ja ne vidim zaista se bilo šta menja u albanskoj politici prema kosovskim Srbima. Dakle, to je nešto što mene zabrinjava. Dakle, Evropska unija, međunarodna zajednica, nema nikakvu reakciju. Evo već prošlu godinu, pogledajte, to je bila godina velikih konflikata, čestih konflikata, kad god smo mislili da smo na korak do mira, do formiranja zajednice srpskih opština, dešavao se konflikt iza kog nije bilo nikakve reakcije međunarodne zajednice. Evo, do Banjske znamo i kako je bilo mišljenje međunarodne zajednice o politici Aljbina Kurtija, ali nismo videli bilo kakvu reakciju. Naprimjer, mogli su suspenduju viznu liberalizaciju, koja je krenula od 1. januara, ali prosto nismo videli ni jedan jedini postupak, iako oni imaju jake mekanizme da ga spreče u svemu ono što je radio. Evo, rekli ste da je Kosovo okupirana teritorija, što i jeste. I sad, kako je uopšte moguće biti miran na okupiranoj teritoriji? Kako uopšte napraviti mir na okupiranoj teritoriji? Prosto to je oksimoron. Ne može se biti u miru u takvom okruženju. To jeste neki vid diktature. To je pitanje za milion dolara, zaista. Mislim, zločina. Zaista. Mislim da ključ veza i ključ jeste Srbija u smislu da taj narod zna da nikad neće biti ostavljen i da će uvek imati podršku u Srbiji i svima nama koji ovdje živimo u kontekstu pomoći svake vrste. Dakle, s druge strane, spoljna politika Srbije zaista ima jednu jaku diplomatsku aktivnost. Ali, znate, Srbija je zemlja od 88.000 kvadratnih metara. Dakle, površinski jedna mala zemlja. Mi moramo da snažimo, moramo da jačamo ekonomski, moramo da jačamo vojno, da bi ti pritisci bili mnogo manji. Srbije na Kosovo i Metohije zaista preživljavaju, da kažem, jednu vrstu apartheida. Pogotovo Srbi u južnom delu Ibra. Dakle, prosto moramo da razumemo da na severu Kosova i Metohije sa ove strane živi manji broj Srba nego u južnom delu. I oni već 24 godine žive u jednom getu. Dakle, oni prosto žive na jedan način koji u savremenom svetu, u savremenim demokratijama su nezamislive stvari. I to je nešto na čemu svi zajedno moramo da radimo. Moramo biti solidarni. To je nešto što ovaj narod mora da razume. Lako je biti hrabar na daljinu i odavde slati određene poruke, ali znate, svaka poruka koja se odavde pošalje Srbiji na Kosovo i Metohiji, to preživljavaju. Evo, kad smo spomenuli i Gorance, dakle, narodu koji ja pripadam, pre neki dan je kosovska policija upala u privremeni organ gore, prevezala sve kompjutere, zatvorila ga. I prosto se desio upad na koji niko nije reagovao. I to je nešto što stanovništvo nealbansko na Kosovo i Metohiji neprestano preživljava. Dakle, vi imate srpski narod, dakle, imate policiju koja je potpuno okupirala Kosovo, imate naoružavanje kosovske policije sa idejom, verovatno se preoblikuje u vojnu formaciju. To je nešto što nije apsolutno... Tako da ti manevri imaju... Naravno, imaju tendenciju tu. Dakle, ovo naoružavanje, evo, potpisan je sporazum između Turske i KBS-a o saradnji, dakle, o razmeni znanja, o oružju i tako, snabdevanju oružja i tako dalje. To jeste jedna tendencija da se na Kosovo i Metohiji formira jedna vojna formacija koja će na kraju prosto delovati na celoj teritoriji Kosova i Metohije. Ja sam danas pročitala, ne mislim da je na Twitteru, jedan Srbin sa Kosova je napisao kako ga je kosovska policija maltretirala, iz čista mira ga je zaustavila na ulici, tražila mu ličnu kartu i kaže da se to dešava svakog dana, ali da o tome mediji ovde ne izveštavaju. 10% Srba je napustilo prošle godine Kosovo i sada ti ljudi koji ostanu, oni će tek pretpostavljam biti najugroženiji, kako njih zaštititi, a kako, i kad pričamo o verskim objektima, jedna jako bitna stvar, šta bi se u tom slučaju desilo ako bi kosovska policija još neke represivnije mere preduzela i prema tim ljudima koji nemaju gde da odu.
Ja sam siguran da će taj pritisak od kosovske policije da se pojačava. Dakle, narod ovde čak i nije dovoljno informisan o svemu ono što se dešava na terenu. Prosto imate jednu situaciju u kome Srbi napuštaju Kosovo i Metohiju, ne samo Srbi. Dakle, i kosovski Albanci napuštaju, da se ne lažemo. Ogroman broj kosovskih Albanaca je od 1. januara napustio Kosovo. I nepovratno, dakle, nikada se više neće vratiti, ne verujem da će se ikada vratiti na Kosovo. Dakle, suštinska priča je da svi ovde u regionu imamo isti zajednički problem. I Albanci na Kosovo i Metohiji, i Albanci u Albaniji, Severnoj Makedoniji, dakle, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni, svi imamo jedan isti problem, a to je demografija. To je nešto što je zajednički, kada pričamo uopšte, ne samo o Kosovo i Metohiji, ja sam zagovornik toga da dijalog nema cenu. Dakle, da moramo razgovarati o svemu i moramo naći zajedničke tačke o kojih se svi slažemo. Pa i da počnemo sa svim onom što nas spaja. Dakle, Otvoreni Balkan je jedna izuzetna regionalna inicijativa koja nekako nije dobila mesto koje zaslužuje u javnosti. A mislim da treba da radimo svi zajedno na njoj, da je razvijamo, da omogućimo slobodno kretanje, dakle to jesu evropske vrednosti. Vidite, u ovom trenutku na Kosovo i Metohiji srpski narod preživljava jedan zaista apartheid u kome one osnovne evropske vrednosti o kojima se u Evropskoj uniji non-stop priča, sloboda kretanja, sloboda govora, on to nema, njima je to ukinuto. Dakle, vi imate škole pored kojih policajci prolaze sa dugim cevima. Dakle, imate zaista jedno nenormalno stanje. Ljudi su u strahu da odu do crkve, do manastira. Evo, još jedno moram da pitam šta će se dogoditi u slučaju da krene neki veći sukob da eskalira. Kako zaštititi objekte Srpske pravoslavne crkve na Kosovu? I to je takođe pitanje u kome treba... Naravno, mislim, crkva jeste nešto oko koga se srpski narod na Kosovu i Metohiji okuplja. Crkva jeste stub odbrane srpskog naroda i ja mislim da je da srpski narod zaista najviše veruje na Kosovu i Metohiji i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ali prosto, znate, u ovom trenutku sa onim što se dešava na Kosovu i Metohiji, mi zaista ne znamo šta će se desiti za mesec, za dva, za tri, evo, samo da se ne desi marta 2004. prosto one scene. To je najvažnije. Verite mi, kad pričamo o mudrosti i o nereagovanju, znate, vreme je neograničen na jedan proces. Sve ono što se sada dešava, pitanje je šta će biti za 10, 20, 30 godina. Ali sačuvati ljudske živote jeste najvažnije sad u ovom trenutku. E sad, loša demografija. Jeste. Moram priznati da jeste loša. Jeste. Ali kako u takvoj situaciji, recimo na Kosovu, pričat ćemo i o Srbiji, naravno, ali kako na Kosovu uopšte raditi na natalitetu ako živite u strahu, konstantnom, i ako je i loša ekonomija? Ekonomija loša. Demografija ide uz lošu ekonomiju, naravno. Negde ekonomija je možda ključna u toj priči, zato što su u Srbiji prosto tamo navikli već. Taj strah od onog što im se dešava na Kosovu traje mnogo dugo. Strah za život i strah za egzistenciju. Traje mnogo dugo. On traje mnogo dugo, zaista. Strah po svim osnovama. To nije samo poslednjih 10, 15, 20 godina. On traje zaista dugo i ja sam kao mali odlazio na Kosovo i Metohiju. Naravno, i 80-ih, 70-ih. Verite mi, i tad je bio problem pričati srpski i tad su bili veliki problemi, ali se njima nije pričalo. Sada je on, taj problem je veliki. Dakle, taj problem je javan i viden. Ali s druge strane, malo ću, moramo da pravimo preskakanja. Dakle, Kosovo jeste vidljiv problem u ovom trenutku, ali je možda veći problem Republika Srpska. Dakle, iz ove priče, to su problemi koji mogu da se spoje i da se preliju. I u tom kontekstu priča o mudrosti, priča o nereagovanju na sve ono što nam se dešava, ima smisla. Ali kako biste vi, recimo, da živite sada i da ne možete da odete sa Kosova, da ste tamo, kako biste radili na tome da poboljšate ovu demografsku sliku? Ne mislim vi kao vi, nego prosto narod, kad kažem, da, razumijem vas, potpuno, evo, to je pitanje... Mislim, postoji li rješenje? Pa postoji, to je pitanje za sve nas. Da li kada pričam da je Kosovo srce Srbije, da li je to retoričko pitanje? Ako je to retoričko pitanje, onda smo mi promašali tezu. Evo, ja ću vam napraviti paralelu. Na okupiranoj teritoriji to da se... Kažemo, Kosovo je srce Srbije, ono što je Kosovo za Srbiju, to je Jerusalim za Jevreje. Jevreji prodaju svoju imovinu i nastanjuju pustinska naselja oko Jerusalima. Bez obzira na strahove od terorista. Znači vi predlažete da oni zapravo dođu u Srbiju? Ne, obrnuto. Dakle, obrnuto.
treba kupovati zemlju i imovinu na Kosovo i Metohiji. Ali kako kada je okupacija? Pa kupite zemlju. Kupujemo zemlju. Tako, kupit ćemo zemlju. Za 5-10 godina se stvari menjaju. Ipak je zemlja vlasništvo i to ne može nikom promeniti. U ostalom, Srpska pravoslavna crkva ima i najveću imovinu, vlasništvo imovine. I zato i jeste najveći problem oko Srpske pravoslavne crkve. Osim ostalih stvari. Ali zemlja, vlasništvo, i to ne može da mu oduzme niko. Ne može, ali u strahu se to jako teško sprovoditi. Evo Gorance, pominjamo Gorance. Oni se nalaze dakle, na jugoistoku Severne Makedonije, zapadno je okruženi s Albanijom i sa ove strane Kosovo i Metohije. Nemate ni jedan kvadratni metar zemlje u gori da je prodat Albancu. Ni jedan. Pored svih strahova koji se dešavaju, upada i Albanac iz Albanije, to su otvorene granice, dakle oni upadaju u sela, kradu, otima i tako dalje. Da ne spominjemo šta se dešavalo od 45. pa na vamo i pokušaja te albanizacije Goranaca koji su se tome oduprli. Ostali su tu gdje jesu, dakle sačuvali svoju zemlju i nisu otišli nigde. Dakle, oni, ako hoćemo malo da učimo, evo moramo da učimo i od nekog jednog malog naroda, moramo se odreći nečega. Ako imamo jednu misiju, ako imamo jednu ideju koju treba da se držimo, onda prosto moramo se i nekog biti spremni da se odreknemo komfora, da budemo spremni i na neke žrtve. Prosto to jeste put. Ali dalje nećemo moći ako se problem žute kuće ne reši. Znam da ste se dosta bavili time. Dok se stiglo sa tom pričom i da li se uopšte stiglo, da li se uopšte pomirilo sa mrtve tačke? Da, to je zaista ono, tužna jedna priča o žutoj kući. Dakle, Dick Marty je to o tome pisao i za gledalce koji ne znaju, dakle, reč je o trgovini organima. Trgovini organima, dakle, vi imate čoveka koji je optužen u Hagu za zločin protiv čovečnosti, Kadrije Veselija, koji pokreće na Kosovu i Metohiji muzej žrtava ili muzej genocida. Znači, kakav paradoks. Čovek koji je deo jednog organizovanog kriminala u trgovini organima i žutoj kući, dakle, on pokreće pravljenje i stvaranje muzeja genocida na Kosovu i Metohiji. To je nešto na čemu Srbija treba da insistira. Veljko Udalević je zaista u tome otišao jako daleko, ali pogledajte, potpisana je deklaracija o nestalim licima. Dakle, ima 1621 nestalo lice. Evo, već dugo vremena Kurti odbija bilo kako sradnje tu temu. Dve godine nije nađeno ni jedno nestalo lice. Te porodice kojima su lica nestala zaslužuju da znaju gde su im deca, očevi, dakle gde su sahranjeni i da im na kraju krajeva odaju tu neku počast. Prosto i država tu ima obavezu prema tim porodicama, ali i prema telima koji su dali život za ovu zemlju. Evo, pomenuli smo Gorance, pa konačno dođemo i do te teme. Da. Evo, da raščistimo te nedoumice. Ovih dana se baš povela neka rasprava na mrežama, bila je jako interesantna, pa mi privukla pažnju. Da li su Goranci Makedonci, Srbi muslimanske veroispovesti, Bošnjaci ili šta da. Već? Mislim da ta priča već dugo ovako traje, ali jeste narod koji je prilično onako zaboravljen. I niči, i svači da, a u stvari samo svoje. Rekli ste zaista esenciju onog što Goranci predstavljaju, ali ja mislim da ta tema o Gorancima ovde, ja mislim da ona već je došla do jednog vremenskog perioda kada ona zaista već nije potrebna. Goranci su etnička zajednica koja i dalje gaji svest o slovenskom poreklu. Tu nema apsolutno dileme. Dakle, Đurđevdan je zajednička opšta slava, slavi se Božić po starim običajima. Sada to već, naravno, ne jer nije moguće to tamo. Vi imate dokaz u vidu DNK testa. Ne, naravno, to je tek, mislim, to sam radio zbog sebe lično, ne da bih dokazivao, ali zaista... Vi ste zapravo Goranac, ali ste u Srbiji. Pa prosto sam odrastao u Srbiji, ali to su teorije koje su neverovatne. Dakle, o nama pričaju oni koji nisu to, je li tako? O nama pričaju ljudi koji nisu Goranci i pričaju o nama šta smo mi i šta Goranci predstavljaju. Dakle, prosto moramo da pomognemo Gorancima, dakle, sa odupru tom falsifikatu i Bugara. Dakle, sad je na delu i napad i invazija Bugara na Gorance. Dakle, tamo otvaraju kancelarije, koriste lošu ekonomsku situaciju na Kosovo i Metohiji. Naravno, imate pojedinačne slučajeve koji nalaze izlaz u tome da, ne znam, dobiju državljanstvo
da bugarsko državljanstvo, bugarski pasoš i da odu u Evropsku uniju i da rade. Nesvesno ili svesno želeći da negde nađu spas i za sebe i za porodicu, to rade. Ali to nije opšta priča. Toga ima i ovde. Kao i asimilacija, ali tako? No, naravno, to je pokuš asimilacije, ali evo, vi imate u Albaniji 9 goranskih sela. Dakle, dobro. Kada su 45. Tito i Enver Hoxha pravili dobro. Granicu, nekako su kao prstom presekli, 9 goranskih sela je ostalo u Albaniji. Ti ljudi nikad nisu naučili albanski jezik. Evo, sad u gori možete da pitate nekog goranca, na prste možete naći nekog ko zna albanski jezik. Dakle, mi smo sačuvali svoju autentičnost, sačuvali svoj govor. Neki kažu da je to da su goranci jedina živa veza između vremena cara Dušana i današnjeg vremena. Da, postoji neka priča da je Dušanov zakonik zapravo pisan dakle, u tim jezik. Evo, to sam rekao. Oni su posljednji slovenski narod zapravo koji je primio islam, da, 19. vek je u pitanju. Vi pričate tamo, znači, vi kad pričate goranski, vi imate osjećaj da ste u Vranju. Dakle, potpuno razumete taj jezik. Dugo zaista goranci pokazuju jednu odanost prema državi u kojoj žive. I tu odanost pokazuju radom, marljivošću i čestitošću. I tu apsolutno... U tome se svi slažu, čak i oni, ove, kako to kolokvijalno kažu, hejteri. Hejteri, da. Kažu ove, da su oni ipak najvredniji od svih naroda, nekako od tih etičnih manjina, da su ove, jako vredan narod, ali izuzetno vezan za porodičan, Srbiju. Porodičan narod, pa prosto, znate, ovde živi najveći broj goranac. Ali ono što moramo znati, moramo ući tuđe cipele. Moramo znati gde se goranci tačno nalaze. Geografski. Gde je gora. Gde je gora. Da. Dakle, prosto, da biste razumeli mogućnost preživljavanja, vi morate znati da taj narod zaista mora da bude izuzetno mudar u vremenima u kojim živi i da on nema ko da mu pomogne. Dakle, vi ovde imate situaciju kada pričamo o Kosovu i Metohiji, da mi pričamo samo o Severnoj Mitrovici i o severu Kosovu i Metohiji. Imamo jedan narod koji dalje, će deca i dalje uče po srpskom nastavnom programu i pišu ćirilicu. U jednoj maloj školici, u jednom selu, baš u selu iz kog sam ja, dakle, u tu školu dolaze deca i po nekoliko kilometara idu peš. Tamo je izuzetno prirodno stvarno. Prelepo je. Dakle, to je zaista čaroban predeo i nedaleko je Prizrena. Mora se slavi Božić, da. Što je interesantno i dalje. Pa slavio se. Sad nisam siguran da sad nemate tamo. Tamo su ostali stari ljudi i tamo već je ovo vreme učinilo svoje da druge i treće generacije. Pa naravno, druge i treće generacije žive u inostranstvu i ono što je važno jeste za gorance, važno da oni ipak gde god da su, oni za Đurđevdan dođu u goru, u leti dolaze takođe u goru, tamo se žene udaju i to je jedna tradicija koja je očuvala goru i gorance i to jeste nešto na što mi treba zaista svi da se ugledamo. Način koji su oni opstali u raznim istorijskim trenucima, način koji su sačuvali identitet, tradiciju, kulturu, jezik, jeste možda i put koji mi treba da idemo. Dakle, oni su tihi, neprimetni, vredni, radni, marljivi, ali su sačuvali kroz ta teška vremena. Ste vi nekada imali problem zbog vašeg imena i prezimena Srbi? Koje jeste specifično stvarno za kad se čuje ovako? Pa, znate, u Srbiji, da. Znate, svuda imate, kada ste različiti imenom, veroispovešću, bojom kože, vi svakako imate uvek primer ljudi kojima to na određen način smeta. Ja zaista nikada otvoreno to nisam imao. Da li sam to primetio? Jesam, da. Ali negde sam uvek to prevazilazio onim dijamantima koji su bili okruženi, kojima sam bio okružen. Dakle, ljudima koji su u pravom smislu reči razumeli šta je različitost i razumeli da je to što smo različiti i što sam ja različit, to vas čini bogatijim kao i mene vašom različitosti. Što imamo zajednički prijatelje, već potvrđujem, to zaista jeste tako. Ja bih sada da pričao malo, evo da pređemo na drugi deo razgovora, u vezi sa uvođenjem obaveznog služenja vojnog roka. Većina ljudi u Srbiji jeste za. Vi ste jedan od retkih ljudi koji ja znam da su protiv toga, pa evo da objasnimo zašto. A interesantno je zato što ste sami išli u vojsku.
tada u ono vreme kada je vojska bila... Da, ja kao što vi znate, zaista nemam razloga da se udvaram i gledalcima i da se udvaram bilo kome u tom kontekstu. Da čujemo i drugačije mišljenje. Da negde svoje mišljenje prilagodim onom što gledalac želi da čuje. Znate, mnogi ljudi vole da im pričate ono što žele da čuje. Naravno, ali evo, zaista se poznajemo i negde znate da zaista volim da kažem ono što mislim i da volim da razmenim mišljenje i da zaista mnogo puta kada čujem neko drugo mišljenje, popričam, razmislim o tome i mnogo puta i prihvatim i prosto jeste negde ideja moja da negde kroz dijalog sa ljudima i dolazim do najboljeg rešenja. Ne samo svog, nego da njima pomognem da oni nađu svoj put. Kada je vojska u pitanju, smeta mi sledeći narativ. Dakle, smeta mi narativ da je vojska u stvari treba da bude vaspitna ustanova u kome muškarce koji su isfeminizirani u današnjem vremenu, koji su mekušci u današnjem vremenu, treba da nauči nečem drugom. Dakle, zar ih i ne uči između ostalog? Ne. Vojska je jedna ozbiljna priča. Vojsci trebaju ozbiljni ljudi, ozbiljni muškarci, odgovorni muškarci. Dobro. Dakle, ona nije u tom smislu vaspitna ustanova. Dakle, ona ne pravi odgovorne muškarce, dakle, nego ona takve ne traži. Mi kao društvo uglavnom želimo da odgovornost prebacimo na neku tamo, nekog drugog, trećeg. Osnovna obaveza vaspitanja je porodice. Porodica i škola. To su dve kategorije gde vi morate... Ali pre roditelji nisu htjeli da daju recimo ćerku za nekog muškarca koji nije išao u vojsku. Slažem se, ali... Ja i dalje mislim da pravi muškarac mora da ide u vojsku. Apsolutno. U tom vremenu u kojem vi pričate nije moglo se desiti da ja kažem svojoj majci da mi donese čašu vode, da kažem svom ocu da ne znam, mi treba pet pari cipela i da se nađete u njega ko mi ne kupi, da ne moram ništa da radim, da mogu da ustanem 11-12 sati. Dakle, ima jedna mnogo dobra... Sigurno vas je naučila vojska disciplina. Naučio me je život, odnosno roditelji su me naučili da je život težak i da u životu moram da se borim za sve ono zašto mislim da treba da ostvarim kroz život. Dakle, da mi ništa ne pripada i da sve treba se borim. Ima jedna mnogo lepa misao koju sam čuo zaista i koja kaže otprilike ovako, znači, teška vremena prave jaki ljudi. Jaki ljudi prave dobra vremena. Dobra vremena ponovo prave slabe ljudi. I to je ono o čemu mi pričam. Znači, u onim vremenima u kojima smo mi živjeli, oni nisu bili baš najsrećnije. Pričamo o ekonomiji, ali tako. Ja sam živio u radničkoj porodici u kome gde sam znao da samo rad i samo obrazovanje mogu da me izvuku iz toga gde se nalazim. A kako može država da se brani u slučaju rata? Ne može samo obrazovanjem i radom. Mi smo posle imali situaciju 90-ih, jel tako? Dopunska priča. I koji ste pre toga služili vojsku, da nije bilo vas, ne bi to moglo... To je dopunska priča. Upravo nastavak toga jeste da takvi ljudi koji su vaspitavani u porodici, da moraju sve sami da rade, da moraju da ustaju, da spremaju krevet, da stave posle sebe da jedu, da idu u školu, da uče, da imaju odgovornost jednu i obavezu. Vi dobijate jednog ozbiljnog odgovornog čoveka koji, gde posle 18. godine je prinuđen da ide u vojsku. Nisam protiv vojske, nego protiv načina koji ljudi gledaju zbog čega nam je vojska potrebna. Nama je vojska potrebna zbog situacije koja je danas u svetu, dakle, vrlo je destabilizujuće stanje u svetu. I snažna vojska nam je neophodna. Znate, profesionalne vojske imaju problem u ovom trenutku upravo sa dopunom. Neće ljudi da idu u profesionalnu vojsku također, ne samo kod nas, već i u Nemačku, već i u Evropi. Evropa ima također problem sa popunom profesionalne vojske. I također vi mlade momke imate koji pitaju kakva mi je plata, imam li slobodan vikend, kakve su mi beneficije. Dobro, da sad malo okrenemo priču. Da li je upravo ukidanje obaveznog služenja vojnog roka dovelo do toga da tako pitaju, ne znam, kada će plata ili da budu ovi, kako ste rekli, feminizirani muškarci. Naravno, ekspanzija feminizma. Ali mislim da jeste negde i to ukidanje vojske u posljednjih godina. Svemu tome. Ukidanje vojske, naravno, mislim, vojska je važan segment u životu muškarca. I ljubav prema otadžbini. Taj osjećaj mora da postoji. Jeste, ali se on ne gaji u vojsci, nego se on pravi u porodici i u školi. Škola je ključ
za pravljenje čoveka za 20-30 godina i države. Dakle, formirate čoveka koji treba voli ovu zemlju. I negde škola ima izuzetno veliku obavezu da deci objasni šta je patriotizam. Negde često vidim ljude koji bacaju kroz prozor, naprimer smeće, busaju se u patriotizam. Nemaju uopšte osjećaj ni prema čemu, ali zato imaju retoričku priču o patriotizmu. Ja mislim da se ljubav prema domovini gaji od malena, da se u nekim kasnim godinama to samo manifestuje i izražava. Dakle, opet se vraćamo na Izraelce. Ma gde da su, kada napune 18 godina, iako žive u Americi, u Njorku, oni se vraćaju i služe vojsku. Muškarci 3 godine, žene 2 godine. Tako? Dakle, imaju jedan snažan osjećaj patriotizma koji se gaji od malena. Evo, možda bi Palestince, evo, gledamo decu koja već sa 6, 7, 8 godina već imaju stav o svemu ono što im se dešava. I spremni su da i svoj život za Palestinu u kojoj će živjeti neka druga deca za 10, 12, 20, 30 godina. Da li mi to možemo ovde da kažemo, da li se to ovde dešava i da li nam je uvek neko drugi kriv za ono što nam se dešava. Dakle, nekako sam sklon tome da uvek krivicu prebacujemo na drugoga. Ja mislim da smo mi krivi za našu decu, da mi moramo da pre svega decu kući naučimo vaspitanju, obavezama oko kući, u kući, prema sebi, a onda i prema društvu. A onda će se sve ono ostalo posložiti i vojska će biti stvar časti, kao što je to bilo moje vreme. Ja sam služio vojsku u Kninu. Dakle, daleko odavde. Zaista. I taj period nikada neću zaboraviti. U tom smislu što sam upoznao zaista jedan različit svet. On me nije naučio disciplini, zašto sam ja bio disciplinovan pre toga. On me nije naučio... Koja su to sećanja? Koje je dominantno sećanje? Dominantno sećanje jeste osjećaj da ste deo nečeg snažnog u to vreme, bez obzira što je tad već počelo da popušta. Upravo smo o tome pričali. Da, nečeg snažnog. Osjećaju da treba braniti svoju državu u svakom trenutku. Tako je. I tada sam imao taj snažan osjećaj i osjećaj različitosti o kojoj neprestano pričam i za koje zaista mislim da je bogatstvo. Poštovanje različitosti. Da, zaista mislim da je veliko bogatstvo i prosto to su dve snažne, dominantne stvari koje me podsjećaju na vojsku, koja nije bilo ni malo laka. Dakle, ja sam služio jednom vrlo kraju koji je onako geografski vrlo nezgodan, da ne pričamo o tome koliko je surov i zimi i koliko je surov kraj. Tamo kamen na kamen raste, prosto, znate, nije to vojska nije laka, ali prosto način na koji mi zamišljamo kao društvo, ona ne može to da nam pruži. Znači, vaspitanje, kući, u porodici, škola, posljedica toga je snažan osjećaj patriotizma, onda je vojska potpuno normalna stvar. I uvek je lepše vidjeti muškarca u uniformi nego na trotinetu, nego na električnom trotinetu. Ali bih volio, slažem se, ali bih volio da nikada tu uniformu ne upotrebimo. Ne upotrebimo, dobro, naravno, to niko ne bi želeo da do toga dođe. Deo, jedan deo te bezbednosti. Ali treba biti spreman. Biti spreman, to je sve. Znači, biti spreman kao da će sutra biti rat i kao da će 100 godina biti mir. Pa nadamo se da neće do toga doći. Da, ja bih zaista volao. Zveckaju i po regionu i komšije razno raznim pričama zapravo. Pa naoružavaju se svi. Naravno. Evo, počeli smo i o Kosovu, tako da se nadamo da će diplomatija rešiti sve koliko... Šta je tu važno? Moramo da se dohvatimo i toga. Iako ja zaista nisam sklon da pričam o... i da moramo naći minimum nacionalnog konsenzusa kao narod. Dakle, mi smo jako podeljeni u tom kontekstu i sad... I previše sve otišlo daleko. Tako je, ako me vi ne volite, vi nećete ni slušati ono o čemu pričam, makoliko pametno priča o tome. Dakle, opozicija zajedno sa vlašću mora da jača unutrašnji dijalog, moraju da nađu minimum nacionalnog konsenzusa kada su nacionalna pitanja u pitanju i naravno Kosovo i Metohija kao ključna priča, odnos prema Kosovo i Metohije. On ne sme da bude predmet politikanstva, sitnih političkih poena. To mora da bude zajednička priča i moramo biti solidani sa državnom politikom kada su te stvari u pitanju. To je vrlo važno. Ja verujem državi. Evo i kada je vojska u pitanju. Dakle, ako su procene države, odnosno bezbedonosnih službi, da je obavezan vojni rok potreban, ja uopšte nemam dilemu kod toga.
Zaista. I to je nešto na čemu insistiram, a i pričali smo mnogo puta o tome da moramo da verujemo struci. Iako struka kaže da je obavezan rok neophodan, onda ja apsolutno nemam dilema. Ovo bolje zvuči svakako. Evo, za kraj samo imam pitanje u vezi sa litijumom. Jeste tema koja ovih dana okupira mnogi građane. Imali smo situaciju da je grupa ljudi ušla u Rio Tinto u Loznici, protiveći se eventualnom iskopavanju litijuma. Mi još uvek ne znamo. Predsjednik je rekao da će ostaviti narodu da malo razmisli, da odluči, ali je rekao da je litijum belo zlato za Srbiju. E sada, na mrežama kruži jedna zanimljiva računica da, evo recimo, da oblasti u Srbiji koje bi pokrivao, evo ja ću citiram, iskop litijuma pravilnim ulaganjem u poljoprivredu, profit bi bio 80 puta veći nego u slučaju iskopavanja litijuma na godišnjem nivou. E sada, koliko je iskopavanje litijuma neophodno u Srbiji? Da li je zaista toliko štetno koliko se priča, a izgleda da jeste, jer bilo je slučajeva u Nemačkoj sa trovanjem. Ja, oni imaju odličan sistem zaštite životne sredine, pa eto, ipak je došlo i tamo do toga. U Boliviji i Argentini takođe ljudi više nema u tim prostorima da iskopavamo litijum upravo zbog štetnosti. Mi imamo problem i sa zagađenim vazduhom, pa i sa vodom u nekim područjima, a sada nam ovo možda dodatno i nije potrebno. Evo, prosto me zanima vaš stav. Kada pričamo o litijumu i uopšte onim nekim stručnim stvarima, ja sam za to da se organizuju fokus grupe, stručni okrugli stolovi na kojima će struka da da mišljenje. Ono što mene zabrinjava je što recimo ne čujem glas Srpske akademije nauka. To je nešto što recimo u ovim trenucima želim da čujem taj glas, želim da verujem u Srpsku akademiju nauka da na tako teška pitanja, tako ozbiljna pitanja, oni trebaju nama stanovništvu da daju odgovore. Oni su negde, oni bi trebali da budu lokomotiva i svetlo u tunelu i da nam negde tako neke dileme kao što je litijum. Vi imate izuzetno podeljenu priču kada je litijum pitanje. To je neverovatno. Dakle, imate s jedne strane ekstremnu priču koja je protiv litijuma i imate sa druge strane ekstremnu stranu koja je za litijum. Ni jedna ni druga stvar ne treba, nije dobra. Dakle, ja bih volio da vidim ljude od integriteta, dakle sa referencama, koji su stručni, koji meni kao laiku, vama kao laiku, mi imamo određena mišljenja, imamo određene informacije. Evo, na ovu informaciju koju ste dali, neko ko je za litijum, sigurno će vam pobrojati primjere gde se negde rudnici... Zašto se ne ulaže u hranu, recimo. Ne, ne, apsolutno saglasan sa vama. Mislim da je hrana naš, treba bude strateška. Samo kažem, evo kako ljudi pričaju, ja prosto ne znam, moram prvo da se zapravo uradi studija. Da se vidi koliko je štetno sve to. Meni je moment u kome se pojavljuje pitanje litijuma vrlo neverovatan. 2004. Rio Tinto je dobio istražna prava. Evo, pogledajte, 2004. do 2024. to je 20 godina. I to je bitno reći ko je omogućio Rio Tinto dođe u Srbiju. Pa naravno, znamo 2004. ko je 2004. bio na vlasti. Ali je ključno pitanje kako se ta tema, kako se uopšte pitanje litijuma otvara danas, kako se to nije otvorilo 2004., 2005., 2006., 2007., nije ni važno koji i zašto. Dakle, baca neku senku na svaku teoriju da iza toga postoji nešto više od onog što mi vidimo. Pa interesi su uvek iza toga, veliki interesi. Kompanijske, multinacionalne kompanije danas vladaju svetom. Dakle, to je prosto činjenica. A mi smo žrtve čitave te priče? Pa pitanje je da li smo žrtve ili je ovo šansa. To nije tema za mene. To je tema... Ne, ja prosto pitam samo vaše mišljenje, pošto znam da se bavite političkim temama i možete o tome da pričate. To je tema u kome struka mora da kaže da li je to nešto gde bi ispali žrtve ili je to šansa za razvoj. Dakle, ja sam čuo recimo podatak... Vi ste razgovarali sa svojim ljudima, to koliko znam. Pričao sam, bio sam u Rio Tintu. I razgovarao, zato što mi je interesovalo. Igra slučaja, poznajem ljude tamo koji to rade i kada su mi oni pričali, prezentovali, to zaista izgleda tako. Pričamo o visokim tehnologijama, pričali su o tome koliko je Mađarska sa fabrikama za proizvodnju baterija, litijumske baterija, ima ekonomsku korist, ogromna je ekonomska korist. Pitanje štete u tom kontekstu bih volio da čujem neku drugu stranu, sa druge strane koja misli suprotno, da bih negde donao zaključka. Mnogo sam primjera od njih dobio zajav. Loznica bi, na primjer, samo Loznica kao lokalna samouprava bi na godišnjem nivou dobila 100 miliona eura. Naravno, to je, ako je sa druge strane, posledica toga da strada potpuno taj ceo kraj, onda je to besmisleno.
ali volio bih da čujem zaista struku i da struka da reč na tu temu. Većina tih zemalja koje ste pomenuli filtrira litijum iz termalnih voda, što je u ovom slučaju bezbednije, naravno. A to kod nas ne postoji. Kod nas je to malo teže ići ukoliko i krene. Slažem se. Naravno i zbog toga što se većina ljudi buni, a i zbog prosto izvodljivosti. Znači, na vama novinarima također, dakle ne samo na državi, da pozivate ljude iz struke, da im postavljate škakljiva, osjetljiva pitanja, da oni daju odgovor na tu temu. Ja zaista nikad nisam ostavljao tek tako nešto što može da nam bude šansa za razvoj. I da budemo u utakmici koja se danas dešava, to su bitka za resursima. Definitivno su i ovi ratovi koji se dešavaju i sve ono što se dešava i u Africi, i u Aziji, i u Ukrajini, jesu negde bitka za resursima, negde imamo jak resurs. Pitanje je da li on može da napravi veću štetu ili veću korist, za to zaista struka i na tome insistiram. Ali tiče se i svih nas. Mislim da... Upravo zbog toga što se tiče... I vi koji se bavite javnim poslom, zapravo svi... Pa politika mora da sluša struku. Svoje mišljenje bi trebalo da kaže. Da, da. Ja mislim da kada struka da svoje mišljenje, da politika mora da prati struku u tom nekom kontekstu i da politika mora da radi ono što je dobro za narod. Dakle, često narod u nekom kontekstu ne vidi ono što politika vidi u nekim budućim periodima. A evo, ja mogu da dam primjer koji možda baš i nije nekako primjer, ali evo, pre jedno 11 godina da ste pitali svakog da li je za smanjenje penzija. Znate kakav je bio odgovor? 100%. Ne. Tako, tad su bile neuređene javne financije. Evo, 11 godina kasnije, uređene financije, mnogo su veće penzije, stabilne penzije, stabilna primanja. U kontekstu toga kako u određenom vremenu mi percipiramo stvari, a kako neko ko ima viziju vidi dalje i možda ima mnogo više informacija od nas i onda su i te odluke, makoliko nama u tom trenutku bile nelogične, u budućnosti nam donose velike benefite i zbog toga insistiram na tome da malo više struku čujemo. Ovi analitiče koji pričaju o raznim temama, lepo je čuti njihovo mišljenje i to je okej, ali bih voleo da kada pričamo o litijumu, o tome daju struka, kada pričamo o zdravstvu, također, pričali smo na tu temu. Generalno nam fali ovde, na ovim prostorima, neka obnova poverenja, negde onaj Davosu termin, Davos je bio obnovimo poverenje. E, ja mislim da ovde moramo da obnovimo poverenje. To je jako teško, veliki broj građana recimo i protiv ulaska Evropske unije, taj broj opada sve više i više, ali ima i razloga zašto je postupno tako. Ima, apsolutno se slažem. Ja sam čovjek koji jeste za Evropsku uniju u svakom smislu, ali jesam u neku ruku razočaran zbog toga što se Srbiji neprestano postavljaju uslovi i nove prepreke za ulazak u Evropsku uniju. Evropski put za Srbiju je neminovnost. Zašto misle da bi Srbija to bila? Srbija je nekad bila i više od Evrope. Srbija je bila Evropa. Dobro, to su neka prošla vremena. Ona ne može i sama da se izbori, recimo, sa svojim problemima bez asistencije. Pa evo, kažem. Evo, pričali smo o ulaganju u hranu, poljoprivredu. Postoje način. Pa znate koliko vam treba da biste imali efekte toga. Ako prihvatite evropske zakone, onda znate šta čeka. Jeste, ali bez Evropske unije nemate ekonomskih rešenja. Makoliko mi želi da pričam, evo, Nemačka. Pričamo o Nemačkoj. Mnogo puta čujem da se ljudi... Pritom kada pričamo, molim vas, dakle, da ljudi pričamo iz neutralnog ugla. Ne iz navijačkog i pristrasnog, zato što ljudi često znaju kada zastupate određenu tezu da vam stave etiketu da ste ili NATO lobista ili euro... U redu, pričamo jednu potpuno realnu priču sa ove strane. Vi imate samo u nemačkim kompanijama. Kad pričamo o Nemačkoj, kako Nemačka propada i vidim da se neki raduju o tome, imate 80.000 ljudi koji radi u nemačkim kompanijama. Ovde, u Srbiji. Direktno zaposleni. Pogledajte indirektno koliko malih firmica radi kao kooperant u tim kompanijama, a koliko se još u porodica hrani kroz te kompanije. Sad zamislite da se preko noći te kompanije ugase, a ako ekonomska kriza u Nemačkoj jeste zaista ozbiljna. Zamislite da se one ugase preko noći, šta će tih 80.000 ljudi rade? 300.000 radi u kompanijama koje dolaze iz zemalja Evropske unije. Ja u tom kontekstu pričam. Najveće investicije jesu iz Evropske unije. 70% su iz Evropske unije. Iz Rusije 7%, 5 do 7%. Dakle, pričamo o geografiji opet. Geopolitika kaže, geografija određuje politiku. Da li ja to volim?
Ne. Ja bih volao da zaista ostanemo potpuno nezavisni, suvereni i to je nešto za što bih zaista volao da se borim u budućnosti. Da li je moguće to u današnjim vremenima biti nezavisan i koja je cena toga i da li smo spremni da je platimo? Može biti vojno to je pitanje neutral, za sve nas. Može se biti može, apsolutno mislim da da. Apsolutno mislim da i apsolutno ne mislim da je ulazak u Evropsku uniju podrazume ulazak u NATO. I ja nisam za to zaista, ali mislim da mi moramo da se povezujemo i moramo tražiti prijatelje i na zapadu. Moramo sačuvati prijatelje na istoku. A Rusija nam čuva leđe u Savetu bezbednosti kada su Kosovo i Metohija u pitanju. I tu apsolutno nemam dileme. To je ostaje pri stavu da ne prizna. Naravno. Iz Kine imate 30% investicija. Vrlo važni partneri. Ali također moramo znati da najveća investicija dolazi iz Evropske unije. Ma koliko to neko voleo ili ne voleo, to jesu činjenice. Geografski nismo na Kavkazu, nismo u Kazahstanu. Teško je da budemo deo evroazijskih integracija, a prosto smo ovde gde jesmo i to je nešto o čemu treba da razgovaramo. Način na koji treba da sarađujemo s Evropskom unijom i na što treba da pristanemo, to je pitanje za nas. A da li treba da sarađujemo? Pa od 2000 danas sva državna dokumenta jesu tako da Srbija treba da ide u Evropsku uniju. Pritom ja tu tezu ne zastupam. Moja teza i moja ideja Evropske unije jeste ono o čemu pričamo, a to jeste mješanje kultura koje, nažalost, na moju veliku žalost, nije prepoznato. Dakle, u Evropi ono zbog čega je nastala ta multikulturalnost, ona se pokazala kao neuspešna, pa imate situaciju da, na primjer, drugi i treće generacije migranata koji su odrasli, koji su rodili u zemljama zapadne Evrope, se vraćaju korenima njihovih očeva koji nisu čak možda ni pripadali tim korenima ili su odbacili te korene, ali su druge i treće generacije to prihvatile i to je nešto, recimo, što je za mene potpuno nevjerovatno. Evo sad ste pomenuli migrante i moram za kraj da pomenem gradonačelnika Teksasa koji je ovako pobrao se simpatiji kod nas kako je proglasio ratno stanje, zabranio zapravo migrantima iz Meksika da uđu na teritoriju Teksasa. Jeste jedan primer otpora i nezavisnost, borbe za nezavisnost, ali tamo gde treba. Šta ćemo s demografijom? Dakle, a oni nisu u problemu sa tim. A oni nisu, ali mi moramo da sve u redu. Teksas je tamo daleko. Uvek mi interes Srbija, samo Srbija. Dobro, ali rekli ste da volite zapadnu. Ne, naravno. Ne, volimo zapadnu kulturu. Ne, zapadnu kulturu, način života. Dobro. Znate, evo, kad već pričate... To je selektivno. Ja se borim protiv licemerja. Dobro. I imam prijatelja, koga često spominjem, koji nosi Putinovu majicu. Ima veliku kompaniju, zaista privatnu veliku kompaniju, nosi Putinovu majicu i vrlo je teško razgovarati s njim o geopolitici. Nepristrasno. Ali znate, njegova deca i jedan i drugi sin su studirali u San Francisku, žive sad u San Francisku i oženjeni su sa Amerikankama indijskog porekla. On isključivo putuje na zapad, odlazi u San Francisco, živi tamo, gleda Denvere nagetse u farmerkama, pije kokolu, mrzi Rusiju, mrzi Ameriku, voli Rusiju, ali ne ide da živi u Vladivostok, ne ide tamo da čuva kapital, tamo mu deca ne studiraju, sve je na zapadu. Kapital mu je na zapadu, nekretnine su mu na zapadu, leto i zimu je isključeno na zapadu. Rusiju je vidio samo jednom kada je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu, ali nemojte da mu spomenete Rusiju nikako. Čemu licemerju? Zapravo bi se trebali da znate, imate dovoljno godina da je ljubav jedno, da je egzistencija, borba za egzistenciju nešto sasvim drugo, ali da je ljubav nešto sa čime se ne raspravi. Emocionalna manipulacija je jedna opasna stvar. Vi to nazivate tako. I moramo biti racionalni. Je to baš uvek tako. Ima dosta rusofila u Srbiji koji ipak piju Coca-Colu, ali šta sada Coca-Cola je ukusno. Ali ja volim Rusiju. Ako ste stekli utisak da nije, ja volim. Volim književnost. Ništa nisam. Volim književnost. Volim zaista kulturu. Ali moram, evo, opet ste dali jedan šlagvort i uvod, recimo, u priču, evo, ja ću postaviti vama pitanje, ako dozvolite. Ali vi ste ovdje odgovarate na pitanje, ne ja. 48. Tito je rekao ne Rusiji, Sovjetskom savjezu. Dobro. Šta bi se desilo da, recimo, da smo tada ostali u okviru Sovjetskog savjeza, odnosno da je... Interesantno kako se svi pozivate na taj moment. Sovjetski savjez. Ne, ali ovo, zašto vas to pitam? Ne. To sam pričao sam sa mnogo Poljaka, Čeha, zašto mi je bilo interesantno i nije mi bilo prirodno taj odnos prema Rusima kakav oni imaju. I zaista sam mnogo puta želeo da mi oni objasne
odakle ta mržnja prema Rusiji, zato što je ne razumem, ja je ne razumem. Oni su mi rekli vrlo prosto, i svi su imali istu priču, niste bili pod ruskom čizmom u tom vremenu. To ne znači ovo što vi hoćete da meni da kažete. Dakle, izuzetno poštujem i volim Rusiju. Dobro, i izuzetno podržavam sve ono što Rusija u ovom trenutku radi za nas u Savetu bezbednosti i apsolutno sam za to da se Rusima nikada ne uvedu sankcije, zato što to je jedna prijateljska, bratska zemlja. Mi smo negde njihov partner na Zapadnom Balkanu najvažniji. Da. Pa nas doživljavaju kao balkanske Ruse, apsolutno. Mm-hmm. Ali sam za to da razmišljamo racionalno i da u današnjim vremenima, ako želimo da opstanemo, ako želimo da sačuvamo narod na Kosovu i Metohiji, moramo imati prijateljnje Zapadu. Dobro. Ajde da završimo onda s tim, pa ćemo nastaviti u nekoj od narednih emisija. Naravno. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala vama, zaista. I naravno, vidimo se, pratit ćemo situaciju što se dešava i na Kosovu, naravno. Da, želim da pošaljemo i poruku narodu na Kosovu i Metohiji, da smo zaista uz njih, u svakom smislu, ne samo retorički, i da zaista mislimo na njih i da svu tu patnju koju oni imaju zaista osjećamo i mi ovde. Prosto, eto, to je možda nešto malo, ali jedna poruka koju zaista u ovom trenutku možemo da im pošaljemo. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Prijatno večer.